da mi znamo i da mi shvatimo o tebi, o Zvezdanu, o vašem odnosu. A sad sam rekla Zorici da ne mogu da još uvek to da vam objasnim. Ni moj, ni njegov odnos, ni povezanost, ni šta smo sve prolazili, ni koliko ja njega volim, ni sve to što sam ja kad sam sa njim. Treba mi vreme da to probam, da nađem prave reči da objasnim. Jer mnogo je duboko, Darko. Dobro, po svemu sudeći... Mislim, s tobom jako volim da pričam, stvarno mi priješ da pričam sa tobom. Hvala ti takođe. Mislim da ću... Treba mi još malo vremena da nađem način da se izrazim kako treba. Primećuš Zvezdanovu promenu u ponašanju prema tebi? Na bolje? Da. Primećujem. Da. Ja verujem da je njemu, pošto on zna neke stvari, bitno da ja budem dobro. I naravno hvala na tome. Ali onda mi se opet kosi to sa nekom pričom što si mi to uradio, kad znaš kako će mi biti, tako da onda opet idemo u krug sva. Neka, ajde da pustim sada. Neka vreme pokaže, da. Da. I pretpostavljam da vam je, mislim, pretpostavljam, siguran sam u to da vam je potrebno određeno vreme, koje god, da se i vas dvoje ponosno presaberete i da negde dođete do tog trenutka da možete da razgovarate otvoreno i direktno baš o svemu. Tako je. Ja nisam za taj trenutak spremna, niti taj trenutak sada osjećam. Tako da ne želim ništa na silu da radim. Hvala ti, Ana. Molim. Voleo bih da pozdravim Anđelu Đuričić.